šta sad ga je pukao istočni? Istočni, ostaje zapadni 45. blok. Ovo je 45 blok, Novi Beograd. Drugo sada ti kaže. Kakva je kultura u bloku? Pa nije lošo, samo imamo mnogo kerove. Mnogo kerova? Mnogo kerove imamo, to je previše. Previše. A evo sad iz lova idem, pa idem kući na kaficu, rakijicu i onda odmara deda. Granica bloka ti je ovamo Gandijeva ulica, centrala. Tamo, a? Da, znači pijaca, 44. i 45. to je, vodi se po 45. A od Gandijeve na tamo je 70. Koliko ima delova bloka? Delova? Pa ima evo ovaj tamo četvorospratnice, ima sad Solite i Novi blok tu, to su kao spojene sa 45. u stvari se vodi kao 71. I ništa, to je to. A koja je granica? Granica pa... Ulica, ona, Jurija Gagarin. Ima ovde... Kako se zove ulica? Jurija Gagarin. Je se blok ostao 73. Osnovo, pa nešto malo pre toga. Ja sam se uselio prvi sam bio useljenik u gradu gde stanujem. Jedino je mana to, znate, ako dođete kao stranac, ne stranac iz druge države, nego iz drugog grada ili opštine ili grada, uveče, bilo s kojima bilo peške i tražite broj. To nema, znate, kao u starom delu 246, s leve strane neparni, ili ovde, ako nekoga ne pitate, ne može naći se uopšte po broju. Mora da potrošite dosta vremena. Pa tu je bio ovde u 44. Marinko Rokvić, ono, znaš. U 44. ali u 45. A u 45. Ko bi mogao da bude? Ne znam, ne mogu da se setim. Blok je bio podeljen na dva kraja, taj neki urbaniji koji je se bavio rock'n'rollom i taj neki koji se ono šibao. Međutim, mi nismo se palili na šibanje, palili smo se samo na dobre ribe i rock'n'roll. Non stop smo svirali, non stop, baš. Niko nije išao u školu. Išli smo u školu, ono, da ne bi ponavljao godinu, inače nije pohvalno, ali volili smo da sviramo. Do reke, do Jurija Gagarina, od sredina bloka, do škole. Do piramide, do pijace. Pa sad, ili ima ovde negde da se izađe ovde u bloku? Pa ima sad, mnogo više nego pre. A pre nije bilo, a? Pa ne, nije bilo piramide, nije bilo splavova na Savi, nije bilo ničega. Ja se ne sjećam kako se blok gradio, znam da nije bilo ničega, eto to neke moje sećanje da šetalište recimo nije bilo na Zanatskog centra tamo na šetalištu, ne znam, na Savi je bilo više drveća, nije bilo splavova ničeg, baš je bilo prazno. Oprostite, kako živete u bloku? Aha, sjajno, a? Hvala. Ali mislim da je katastrofalno živeti u nasilju. Kako idete iz kraja u grad? Čime? Tramvajem, obično ili autobus. Blok 45 je autonomna pokrajina. To je da. Skupljeni iz brda s dola u neko naselje koje je osmišljeno kao mali grad. Takve funkcionice od takvih dana funkcionice, zato i oni klinci sada kapiraju da su u jednom getu, što i jesu. Postoje 3 bloka, istočni, zapadni i 45. Tamo negde do 90. godina važilo je neko pravilo da kad te pita neko odakle si, postalo je samo blok 45 ili s Novog Beograda. Ovi ostali blokovi su onako bili mizerni. Ja ti ideš ovde ništa? Ne. Nego? Treći razred osnovne škole. Ko je? Branko Radičević. A, bravo. Ti živiš u bloku? Da. Kako je u bloku? Dobro. Sviđa ti se? Pa šta ješ ovako po cedar?
Pa ništa, igram kompjuter. Ste se kupali u bazenu? Naravno. Ozbiljno, a? Da, jako dugo. Branku, ruski i engleski. U ruski od prvog, šta? U ruski od trećeg, engleski od petog. Rekao sam sad na jednom roditeljskom sastanku da još uvijek profesori iz Branka Radičevića ne shvataju da predaju po sistemu iz SSR-a i 65. godine. Pa mi je drago da to mogu i sada ponoviti. Tuče između 70. i 45. bloka. To je redovno. Ubijamo se. Ubijate se, a? Da. Palicama, štanglama i ostalim. Dobro, kako smislio? Jer ima dosta kulture ovdje u bloku? Nema. Nema uopšte, a? Nema uopšte. Znam da je jedan od glavnih sa naše strane 45. bloka bio ministar Vučić. Bivši ministar Vučić iz Radikalne stranke. I koliko se sjećam, mislim da smo dobili taj duel sa blokom 70. Brate, nije ti ovo Split, ovo je Beograd, znači tako da ti idi sad i tamo možeš postaviti. Koliko dođe ljudi na ove utakmice ovdje? A ovo Sava? Aha. Dođe ponekad puno? Pa dođe ovako, ja sam bio pre neki dan, ne znam, jednom tako, ne znam koji su timovi igrali, jednom su podmaci igrali, jednom prvi timovi. I pa bude ovako duže ove linije tamo gde one gde svačionice, bude tu jedno 100-200 ljudi. Penzioneri nešto priređuju, vidim neke kako se zove, svoj neki bal imaju tako, igranku neku, penzioneri. Pa ovo omladina, kafiće uglavnom. Pa šta rade momci ovako, stariji i mlađi preko dana u bloku? Igra se basket uglavnom. Uglavnom basket, a? Da. I fudbal se igra tu, radničko i tako. A, ovde? Pa nije loše. Jer ima dosta kulture, ili ima bioskop? Nema ništa. Nema ništa od kulture. A kako ste snabdeveni? Pa dobro je snabdevanje. Postoje samo 3 bloka, istočni i zapadni i blok 45. Kako imati dete u bloku? Divno. Hvala. A ti kako je biti dete u bloku? A? Glavna zabava su grafiti i po koji basket sa tučom posle toga. Tako da se ja pomalo i plašim za moje dete koje sad ide u 3. razred osnovne škole. Книги на память учу, как будто бы весь мир мне объявил холодную войну. Первый раз в жизни на деньги сыграл, в компьютерной игре все до копейки потерял. Школу проспал, выгнали из класса, я выкинул дневник, с ним домой идти без массы. Смотрю теперь на зеркало, ну кем я стал? Мой мир превратился в слезы и печаль. Možete se sjetiti, ste bili u bloku kad je Josip Broz umro? Kad je umro? Da. Jesam. Bili ste u bloku? Kako je bilo u bloku? Se sjećate nečeg? Ha, obično, kao što ste vidjeli na televiziji, sve onako slično. Sve isto. Ništa specifično nije bilo različito u bloku ili na terazijama i tako. I mi smo organizovali neke turnire sportske i za moje vreme heroin i ostali opijati nisu ušli u blok, u taj deo bloka. Ja sam surovo kažnjavao sve one koji su mojim klincima pokušali da poture to. Dešavalo se mnogo puta, ne znam, da krenem u školu i da jednostavno otpadne ceo točak, 2 spojena točka u autobusu i da onako se sam autobus nakriju i u crtnim filmama i to odskače guma, onako. Pa šta ste onda radili, kako ste izašli za školu? Izašli iz autobusa i čekali sledeći ili otišli peške do škole. Što se tiče života, droga je upropastila mnogo klince. Tako da mogu da kažem slobodno posle neke generacije od 74. 5. godišta krenuli su u totalno nekom pogrešnom smeru. Jedino što je bilo naporno
ono što ako te pusti na akademiju da uđeš u pola 3, onda mora da zadovoljiš do 7, pa da vataš u jutarnje buseve, ali to smo opet išli svi onako organizovano. Ništa zvanično organizovano, ali te grupe, kažem, petoro i kao ajmo sad kući. I onda kasnije ko položi vožnju, onda mora da ga čekaš. Ako je uhvatio neku devojčicu, onda mora da ga čekaš do 7-8 dok ne završi sa obradom podatak. Onda ima tu par ekipica kao ono, šmekeri kao momci. Da, pa koje ekipice? Pa što ja znam, ne mogu sad nabrajati, ne znam, posle me vide pa me ono, uvate me ovde. A ko je najbolja riba u školi, aj reci? Madonna. A? Madonna. Madonna u školi? Ne, u osnovi u školi Branko Radičić, ko je najbolja riba, a? Će biti na televiziji? Biće na televiziji. Gde? Pa B92 je. Sad ćemo da vidim. Ajde reci brzo. Madonna, ona ide 7-8. Madonna? Da, Madonna. Kako je zovu, a? Katarina se zove, a zove Madonna. Ozbiljno, a? Da. A ima ovako jače face u bloku. A ja sam najbolji frajer. A ja sam najbolji lik. Jesi, a? Jeli, ali ima ovako jače face, jeste vi svi iz bloka 45, a? Da. A ima ovako koje su jače face ovako u bloku? Ja. Niko. Dobro. Najjača faca ovde u 8. razredu je Denis. Denis, aha. Ženski iz bloka su volili nas, mi smo volili ženski centar grada. A iz bloka, ja ne znam, ja se ne sjećam. Bilo je tu nekih finih, da, mogu bi da pomenem. Bila je Ceca Simić, sad je u Americi. Bila je mala Violeta koja je vrlo uspješno posle je bila model na nekim duplericama. Ona je srećno udata u bloku 70. Bila je slatka mala Ana, ona je sad postala velike i tu je isto u gradu. Ja ne znam više, možda zamerit će mi nekakve propuste. Zove se Miša Lezbeka. Ime sam mu ja dao, skraćeno Miša Lez. To je jedini živi čovjek koji imao već imao je 3 memorijalna turnira košarkaška. On je legenda basketa iz kraja, tako da ja mislim da će nešto se desi lepo sa njim, jer evo, setimo ga se svi sve vreme, pa će valjda da dođe do nekog posla koji njemu i odgovara. Znači, obišao sve veće koncerte sveta. Obišao je sve veće, ima jednu lepu kolekciju ploča, govori par jezika, što je odlično za jednog konduktera, priznaćete. Jel vidite smeće ovo? Smeće, a? Jeste. Puno ima smeće. Hvala. Blokovi su spavaonice. Treba dođe da obiđeš oko 11, pola 12 uveče, vidiš kako izgleda. To je mrkli mrak, spavaju svi. Ništa se ne dešava. Momci su se vratili u svoje spavaonice, novi klinci nemaju snage za to. Pink je užas koji je zahvatio žešće 45. blok i koliko ja vidim, dugo se ništa neće dešavati ako ove promene dovedu do nekih novih promena koji će opet dovedu do nekih novih momaka koji će se baviti nekim lepim stvarima. Kako sad stoje stvari, blok se raspada, ne rade sjelice. Blokovi, ko će to da plati? Sjećam se da forsiraju Zola, Plavi, Tumara i Čvore. Oni su baš bili pravi predstavnici te šatre nove. Samo to što taj naziv već šatrovački nema veze s tim. Ovo je baš bio neki blokovski jezik. No da i dan danas pričamo i razumemo se. Znam da ljudi sa strane kad gledaju u autobusima, preko smo se vozili i misle da smo iz neke druge zemlje. Eto, to je to. Najgori si B92. Gdje su pesi tamo? Najbolji je. Najgori je B92. Reci opet. Najgori si B92. Gdje su pesi tamo? Šta ti kažeš? Najbolji. A on kaže najgori. Pa ko je u pravu? Ko laže? Pa on normalno. On je u pravu.